Za nas iz Fondacije Ane Vlade Divac je jako važno da postoji Srpski filantropski forum kao mesto koje upravo okuplja sve koji su zainteresovani za jačanje filantropije, odnosno društveno odgovornog rada u Srbiji. Dakle, ovde je prilika da okupimo veliki broj uspešnih kompanija iz Srbije, da čujemo kako oni pristupaju ovoj temi, šta rade, koje su možda prepreke i šta bi moglo da se uradi u, recimo, poboljšanju zakonodavnog okvira da bi bilo više ulaganja u filantropiju. Nam je velika čast što smo ugostili danas ovaj skup. Mislim da je jako bitno da razmenjujemo na ovaj način iskustva i čini mi se da smo već došli do nekih određenih predloga i rešenja, što vjerojatno ne bi da smo delovali svako posebno. Ovakvi skupovi su prilika da se upoznamo, da razmenimo mišljenje, da čujemo neke primere dobre prakse, da se družimo i nastavimo saradnju. Mislim da svi imamo uvek isti cilj, a to je budućnost naših mladih i način na koji mi možemo da im pomognemo da brže dođu do ostvarenja nekih svojih snova i podrška koju mi kao kompanije možemo da im pružimo. Meni je bilo veoma interesantno što sam videla da i kompanije koje su različite se susreću sa sličnim problemima, što znači pošto imamo zajedničke probleme, lakše ćemo da ih rešimo ako zajednički nastupimo. Kompanije i fondacije u Srbiji jako puno rade i nevladine organizacije kada je reč o društveno odgovornom poslovanju, dakle ulaganju u zajednicu na različite načine. Čini mi se mnogo dinamičnije i bolje nego što je država spremna da tu vrstu pomoći i tu vrstu aktivnosti podstakne i na različite načine stimuliše i da taj zakonski okvir regulatorni bude podsticajniji nego što je sada to slučaj. I sada nakon ovog panela smo dosta pričali među sobom koliko bi ovakve vrste okupljanja sigurno pomogle. Mislim da zajedno možemo mnogo više toga da postignemo. Mislim da su neke teme već otvorene u smislu šta može da se uradi sa ministarstvom i sa državom. Pričali smo o tome koliko nema prostora u medijima za neke stvari koje mi radimo i koliko organizacije ne znaju čime se mi bavimo, kako mi možemo da pomognemo. Tako da ja mislim da bi mogli da iskoristimo i na ovaj način da i vi promovišete ono što mi radimo, da bi neki drugi mogli da čuju gde mi možemo da pomognemo i čime se mi bavimo. Treba takođe razviti i svest o filantropiji u smislu šta ona sve uključuje. To treba da se čuje kako bi se upravo proširilo i na neka mala i srednja preduzeća, i isto tako na i pojedinci. Ovo je pravo mesto gde možemo da podelimo te svoje najbolje prakse, da vidimo da li neko drugi nešto bolje radi od nas, da li može da se radi drugačije. Ako udružimo kompletno ta znanja kroz, recimo, filantropski forum, svakako bi imalo određenu težinu i vrednost. Sada imamo priliku negde da zajedno sa nekim novom vrstom osvešćenosti na različite načine utičemo na to da obrazujemo ljude, da pružimo dobre uslove i da negde iznedrimo generacije koje će doneti preko potrebne promene u ovo društvo. Mi smo danas doneli zaključak da pokušamo da intervenišemo ka državi za ukidanje ili smanjenje PDV-a za davanja u oblasti humanitarnih, socijalnih ili obrazovnih oblasti. Pokušali smo da ukažemo državi na mogućnost oslobađanja od poreskih obaveza i za individualne poklonodavce, dakle fizička lica koja žele da ulože ili individualno daju stipendije, ali isto tako ukazali smo i na mogućnost podizanja neoporezive osnovice za stipendije za najbolje srednjoškolce ili studente. Ako samo jedno od tih stvari uspemo, ukoliko te teme prepoznamo kao važne i bitne za širu društvenu zajednicu, ovaj skup je već opravdao poverenje. Mislim da postoji nedostatak komunikacije i saradnje sa privatnim kompanijama i fondacijama i da bi kroz ovako učešće i naredne neke dijaloge i sastanke omogućio, odnosno unapredio obrazovanje i vaspitanje učenika i studenta kroz povećanje davanja. Zajedničkim obraćanjem prema državi imamo određenu jačinu i vrednost i svakako da nam je potrebna neka asocijacija kao što je Filantropski forum.